Iako je bilo raznih priča u javnosti, podaci govore da je javno-komunalno preduzeće Naisus, od kada je direktor Dejan Andrejević došao na ovu funkciju pre nekih godinu dana, od gubitaša postalo preduzeće koje posluje za primer. Da nam pojasni kako je uspeo da prosto ostvari ovakve uspehe, u studiju sa mnom Dejan Andrejević, direktor javno-komunalnog preduzeća Naisus. Statistika... Dobar dan. Statistika kaže da ste vi u poslednjih godinu dana od gubitaša preduzeće pretvorili u firmu koja uspešno posluje. Kako ste to prosto uspeli? Koje su mere koje ste preduzeli? Kad sam oktobra prošle godine, znači 2013. došao na čelo javnog komunalnog preduzeća Naisus Niš, zatekao sam gubitak od 280, akumuliran gubitak iz prethodnih godina od 284 miliona dinara. Zatekao sam preko 300 miliona kratkoročnih kredita pod najnepovoljnijim uslovima. Zatekao sam 1,6 milijardi nenaplativih potraživanja i preko 109 miliona duga prema dobavljačima. Zahvaljujući, kako neskromno volimo da kažemo, domaćinskom poslovanju, ponašanjem odgovorno svih, bez obzira na prozivke onih kojima nije odgovarao takav nov način menadžmenta i nov način poslovanja, pre svega tržišni, a s druge strane svesni smo toga da mi brinemo o svim građanima Niša i da nema pardona da mi, bez obzira na sve vremenske uslove, bez obzira na sve nedaće koje mogu da nas zadese, naša permanentna dužnost je da budemo zdravo evropsko preduzeće od regionalnog i republičkog značaja, koje brine o svim građanima Niša i okoline i da svima u svakom trenutku u godini isporučujemo zdravu pijaću vodu. Lepo zvuči, ja se izvinjam, lepo zvuči kada kažete tržišno, ali pretpostavljam da je jako teško u javnom preduzeću koje postoji dugi niz godina prosto uvesti novine tog tipa, jer ljudi nisu, generalno, složit ćete se verovatno, ljudi nisu navikli, naročito u javnom sektoru, da posluju tržišno, a to su prosto namere koje moramo da poštujemo u nekom narednom periodu. Naravno, to od nas zahteva situaciju u kojoj se nalazimo. Upravo tako. To od nas zahteva i politika vlade koji svi težimo. To od nas zahtevaju i međunarodni partneri. Mi smo, sem toga što dobro poslujemo u gradu, u zemlji, što smo od gubitaša završili prošlu godinu sa 26 miliona pozitivno, što prvi put posle dugo vremena ovo preduzeće i šestomesečni bilansom iskazalo pozitivno poslovanje, što smo na devetomesečnom obračunu već preko 35 miliona pozitivni, a s druge strane nismo koristili, niti koristimo i jedan dinar subvencija, kako od grada, tako i od Republike. I jedino smo javno komunalno preduzeće u gradu koje nije promenilo cenu komunalne usluge. Imamo najkvalitetniju vodu u Srbiji po jednoj od najnižih cena. To se može samo unutrašnjim uštedama. S druge strane... Koliko je bilo teško ostvariti te unutrašnje uštede? S druge strane, moram reći da radnici najredovnije primaju za naše uslove sasvim solidne lične dohotke. I zato i taj pritisak svi bi želeli da rade u vodovodu. Kako smo to uspeli, da se vratimo na osnovno vaše pitanje? Pre svega uštedama od tih nepovoljnih, mogu već reći, i kredita koji su se graničili sa zelenaštvom od 23% plus 4-5% nekih prikrivenih troškova, mi smo uspeli prvo da padnemo na oko 11 do 13%, prosek 12%, a zatim da pređemo na kredite subvencionisane, i to ne znači da smo mi odjednom rešili sve probleme, ali znači da smo samo na tome uštedili preko 60 miliona na kamatama. To znači da smo rasteretili preduzeće po pitanju osiguranja, da smo za preduzeće nabavili novu opremu koja godinama nije nabavljena, nov, najmoderniji kompjuterski upravljan bager, veliki bager, koji je opet kupljen pod najtransparentnim i najpovoljnim uslovima. Zatim, novi logir i šuma za utvrđivanje kvarova, nova kamera koja ide podzemno kroz kanalizacijone cevi i utvrđuje kvarove, nova oprema za katastarska merenja i tako dalje, nove pumpe, nova vozila.
I pored svega toga uštede su ostvarene. Naravno. Da li ste napravili uštede do kojih je dovelo prosto rezultati, do kojih je dovelo možda promjena u ponašanju samih zaposlenih? To je bio deo prethodnog pitanja. Prosto da li se svest samih zaposlenih? Počeli smo od najsitnijih stvari koje ne daju velike ekonomske uštede, ali to menja svest ljudi i to menja njihovo ponašanje na globalnom nivou. Znači, shvatili su kako se upotrebljavaju, odnosno ne upotrebljavaju službena vozila, kako se troše sredstva reprezentacije, kako se eventualno vodi poslovni partner u restoran ili ne. Sve to je sada svedeno na najmanju moguću meru, a da ne ugrozi poslovanje. I menjanjem, onda uveli smo pisanje dnevnih izveštaja. Svaki rukovodilac svom pretpostavljenom, a on skuplja pa sledećem i tako do direktora, dnevno šalje izveštaje. Tako da su ljudi došli na dnevnu odgovornost. Kad smo spustili to da se zna dnevna odgovornost svakodnevno, onda je došlo i do promjene svesti ponašanja. Ja sam ovdje našao podatak da su troškovi reprezentacije u prvoj polovini prošle godine iznosili 1,3 miliona dinara, a u istom periodu ove godine 670 hiljada. Ovo je praktično prepolovljeno. To su troškovi reprezentacije, pričate verovatno o tome, ne troškovi poslovanja. Ne, rekao sam troškovi reprezentacije. Podatak u prvoj polovini prošle godine 1,3 miliona. To pokazuje kako se ponašamo. Ali to su ipak male brojke ili male cifre za naše poslovanje. Ja mogu reći da sam zatekao 109 miliona neplaćeno prema dobavljačima, a sada je to 52 miliona. Znači, ja mogu reći da je naša naplata u nekim segmentima bila i 107%. Naravno, s druge strane imamo onaj deo koji naplaćuje objedinjena naplata koji je na 80%, nažalost, i moramo zajednički poraditi na tome. Mi od onih 1,6 milijardi nenaplaćenih potraživanja koje sam zatekao radimo ne samo nova potraživanja da naplatimo, već i stara. A s druge strane da izazovimo gnev građana koji su sada pritisnuti drugim komunalnim uslugama, gde pre svega se žale na skupe energente, zatim znači sada je tu toplana, sagrejanje, onda struja. I oni odatle imaju veliki pritisak. Ali građani moraju shvatiti da siđu u drugstor da kupe 1 litar vode za 45 dinara, a da i mi u njihovo domaćinstvo isporučimo 1000 litara vode, to je u stvari jedan kubik, za istu tu vrednost 45 dinara. Dobro, u ovom trenutku do nove godine i u toku reprograma potpisivanja ugovora građani mogu u objedinjenoj naplati da potpišu ugovore za povoljniju otplatu dugovanja. Mogu i kod nas. Mogu i kod nas. Tako da očekujete tu verovatno neke povoljnije rezultate. Ono što je važno, ovih dana se dosta govorilo o daljem razvoju infrastrukturne mreže vodovoda, kanalizacije u okolini Niša. Vi ste ovih dana bili na jednoj lokaciji u gradskoj opštini Crveni krst. Radiće se dosta na poboljšanju mreže. Ispomenuli ste da ste kupili tu mašinu koja prosto i služi da bi se lakše sve to obavljalo. Koji su planovi? Naravno. Mi smo od ove godine, zahvaljujući razumevanju grada za sve ono što muči građane i naše potrošače, dobili posao izgradnje rekonstrukcije vodovodne i kanalizacijone mreže i u tom pravcu se maksimalno osposobljavamo da sve ono što nam je nedostajalo ili bilo zastarelo od opreme i tehnike nabavimo, a s druge strane da ljudstvo obučimo ili novom unutrašnjom organizacijom usmerimo ka tim poslovima. Šta će da se gradi? Znači, trenutno je u izradi treća faza popovačkog kolektora. Prvu fazu smo krenuli tokom prošle godine, pratili ste to uz pomoć ministarstva, a zatim je grad nastavio drugu, treću i četvrtu fazu da finansira i da mi gradimo. Zatim imamo kanalizaciju u Komrenu, imamo cevovod za vodu Hum Brenica i rezervoar koji treba da se pravi u sledećoj godini. Donji i Gornji Matevac imaju poddeo kanalizacijone mreže koji sada hitno izvodimo. Zatim tu su rekonstrukcija gradskih ulica i ja bih ovom prilikom istakao potrebu i prioritet svih prioriteta za narednu godinu, to smo predočili i gradskim strukturama, je završetak Južnog kolektora.
to je jedna rak rana Niškog centra i Niš mora da reši kako i priključenje novog kliničkog centra, tako i problemi sa Zeckom, problemi oko starog kliničkog centra, hale, zatim prema sestre Baković, ceo taj deo biće razrešen izgradnjom i završetkom te trase južnog kolektora. Je li ima nekih najava vezano za južni kolektor? Ja verujem da će to vrlo, vrlo biti operativno u sledećoj godini i da ćemo sa tim radovima, ako ne završiti, makar odmaći. To bi nam donelo rešenje onih problema koje imamo, prosto kad god da pojasnimo, čisto za one koji nisu shvatili, kad god je neki jači pljusak, imamo probleme i oko hale i u Zetskoj ulici, to bi rešilo taj problem. Tako je, tog trenutka više nećemo imati ta pitanja gledalca, ni mi, ni vi. Upravo tako, a ni štete u sajnom objektu. Znači, grad i ceo, i svi će se osloboditi šteta koje samo delimično uspeju da se naplate preko osiguranja, sve ostale na štetu same privrede. Da, imamo problem sa halom, sa parketom koji je voda poplavila. Recite mi, koliko je to skupa investicija? Prosto ja u ovom trenutku ne mogu ni da zamislim koliko to može da košta i da li prosto grad može to da isfinansira ili će morati da traži neke kredite? Južni kolektor je, zahvaljujući onome što smo mi sagledali, iako je 17 godina vladala fama, da je tu potrebno veliko rečišćavanje terena, 17 kuća rušiti, rešiti ekspropriaciju zemljišta i tako dalje. Mi smo sagledali stanje i dali predlog gde će samo nekoliko objekata se naći na trasi i gde verujemo da će to uspeti za vrlo, vrlo skroman novac, da sada ne licitiramo ceni, tačno ponudu smo dali već gradu i direkciji, da ćemo to uspeti za 80 miliona da napravimo to, što je za grad vrlo zanemarljiva suma, analogno tome šta se dobija sa druge strane. Jasno. Prošla vlast je to najavljivala u nekom, kako da kažem, pod nekim velom velikog novca i prosto to ne bismo mogli da ostvarimo nikako. Zato je dobro da čujemo konačno šta je zaista tu u pitanju. Znači, taj prvi deo neće zahtevati, kad se reši imovinsko-pravni odnos, i neće zahtevati prevelika sredstva, prevelike investicije i verujem da ćemo zbog toga završiti taj južni kolektor u dogledno vreme, znači sa ozbiljnim radovima krenuti već u narednoj 2015. godini, a onda nas očekuje i jedna paralelna trasa ovamo kroz, sa druge strane, s donje strane pruge, kroz Čair koji mora da prođe do kružnog toka u Sestre Baković i na taj način da se novi klinički centar odatle rastereti. To je ono što će se naknadno raditi, ali verujem da sve to mora biti gotovo do 2017. godine kada se očekuje završetak tog novog dela kliničkog centra. I pred sam kraj, vi ste izjavili nedavno da ste vi prvo preduzeće u Srbiji koje će izgraditi mini hidrocentralu na cevovodu i time do sad gubljenu energiju vode upotrebiti za dobijanje električne energije. Tako je, ono što smo obećali i što smo predstavili u gradskoj kući svojevremeno kao zajednički projekat nas i grada. Mi smo preduzeli sve korake u tom pravcu, planirali to kroz program poslovanja za ovu godinu i raspisali javni tender i dobili ono ko će izvršiti projektovanje i nabavku svu potrebnu, sve potrebne dokumentacije koja će omogućiti samo izvođenje radova. Kao što smo obećali u ovoj godini će biti radovi na projektu, a sledeće godine izvodimo radove i ne samo to. Planiramo, kada to pokažemo da je ostvarivo i da daje rezultate, da napravimo na cevovodima našim još dve mini hidrocentrale u drugom periodu, kao i da napravimo uštedu kroz rekonstrukciju pumpnih stanica i od nekadašnjih planiranih po toj tehnologiji ili predimenzionisanom komunističkom vremenu da smanjimo potrošnju struje na mnogim pumpama. To bi donelo uštedu od 15 do 20%. Tako je, tako je. I na kraju da na samim objektima na medijani koji se nalaze postavimo solarne panele i na taj način isto uštedimo energiju. Tako da verujem da ćemo, kao i u mnogo čemu, biti prvi u ovom delu Srbije koji društveno i na taj način odgovorno brinu i koji su u savremenim svetskim tokovima. Jer moram pomenuti da smo mi
sem Beogradskog vodovoda, jedini koji smo na najviši mogući način povezani i sa IAVD-om, Internacionalnom asocijacijom vode Dunavske regije, i da smo jedini u Srbiji koji smo dobili projekat osnivanja asocijacije za udruživanje malih preduzeća tipa vodovoda na jugu i istoku Srbije i doneli taj projekat od 50.000 evra, za početak 50.000 evra u Nišu, a da ćemo kasnije uz pomoć njih i uz pomoć Svetske banke, gde smo vrlo dobri saradnici i sa njima i rado viđeni u njihovom predstavništvu za Balkan, doneti i nove projekte. Znači, nas je podržao svet i kod vas, evo da najavim, da će prvi put u Srbiji marta iduće godine u Nišu biti održana evropska konferencija o vodama, gde će biti najbitnija evropska imena u vezi voda i neki evropski parlamentarci. Šta će to značiti za nas? Da li neki novac, možda dodatni unapređenje poslovanja? To znači da smo mi pre svega stručno i organizacijalno zadovoljili određene evropske standarde i da oni nas vide kao stručnog saradnika, nekog ko može odgovoriti potrebama njihovim ovde, i zovu nas na sve redovne sastanke koji se održavaju u Evropi i mi to pratimo, dajemo predloge, imamo naše prezentacije, a naravno sve će to rezultirati time da nam prenose znanje i tehnologiju koju smo mi dužni ovim manjim preduzećima na jugu i istoku. I da prosto budemo u toku sa nekim evropskim tendencijama. Da prenesemo, naravno, i da radimo na tome da ne postoji samo onaj centar Beograd, gde mi naravno gledamo njega uvek kao velikog brata, ali da se zna da postoji jedna snaga priznata i u Evropi, u svetu i ovde na jugu Srbije. Imamo još jako malo vremena, bukvalno minut, dva. Ja moram to da vas pitam, vodovod je veliki sistem, dosta zaposlenih. Znamo da su teška vremena, naplata ide loše, kao što smo spomenuli, prosto nema se para. Šta vi kao menadžer morate sve tokom jednog dana da radite? Kakve pritiske da vršite, uslovno rečeno, da biste prosto namakli, narodski rečeno, novac u preduzeće? Ja moram da vas ispravim. Ceo naš trud i ono što sam rekao je da naplata ide dobro. I pored svih nedaća... Naplata ide bolje, ali generalno su vremena loše. Naravno, generalno vremena su loše, mi uspevamo i 107%. To znači da naplatimo, to znači i deo starih dugovanja, samo dobrom poslovnom politikom, a s druge strane da ne izazovemo revolt građana masovnim isključenjima. Ali ja moram da se požalim, pre svega tu mislim na one budžetske korisnike koji moraju shvatiti da je davno neko drugo vreme iza nas i da se kao i mi i oni moraju ponašati tržišno. Upravo sam to hteo da vas pitam. Ne može se imati za novac za reprezentaciju i ne može se imati novac za... Nemam ništa protiv, treba i za to da ima, ali uvek ističem taj primer. Telefon i internet, a da se nema za vodu. Znači, prva osnovna stvar, moramo se vratiti za život i za bistvovanje i za postojanje bilo kao privrednog subjekta je voda, a onda ćemo sve ostati. Vas ovako spominju često u gradu kao direktora koji nema baš mnogo bolećivosti i tolerancije prema onima koji ne plaćaju vodu, naročito prema javnim preduzećima, prema ustanovama, tako da verujem da je to tačno iz ove priče što ste mi sada kazali. Tržišno poslovanje prosto važi za sve. Nažalost, ja sebe ne vidim tako i smatram da, i pored toga što vlada ta fama, da sam vrlo boleći pre svega prema budžetskim korisnicima, ali to sledeći period mora demantovati. Već vidimo i na primjeru distribucije koja mora da se ponaša tržišno, hteli mi ili ne, taj republički nivo mora se spustiti na lokalni i moramo se i mi na taj način ponašati. Za sada idemo sa jakim upozorenjima i pritiscima i na te budžetske korisnike, a nažalost morat ćemo da primenimo i najnepopularnije mere ukoliko se ne ponašaju i oni društveno odgovorno. Jer ako počnemo jednim drugima da ne plaćamo račune, to će voditi u velike probleme u budžetu, u neku anarhiju. Zbog toga
ne možemo očekivati da taj teret podnesu građani. A mi smo pokazali sve da možemo se ponašati društveno odgovorno i da te ne platiše oni koji plaćaju, u stvari ne pokrivaju. Mi nismo ni za jedan jedini procenat povećali cenu naše usluge. Hvala puno na gostovanju, hvala puno na vremenu da ovoga puta ne pričamo o tome da Nišlije piju najkvalitetniju vodu i da prosto to jeste činjenica o kojoj stalno govorimo i da imate redovne kontrole, tako da prosto za vodosnabdevanje ne treba da brinemo. Hvala puno na izdvojenom vremenu na gostovanju. Poštovani gledalci, bio je ovo direktor Niškog javno-komunalnog preduzeća Naisus. Čuli ste, dakle, tržišno poslovanje važi i za njih i za druge uštede u poslednjih godinu dana. Ta politika i štednje i bolje naplate nastavit će se i u narednom periodu, a vi ostanite uz vašu Nišku televiziju. Doviđenja.